Želim da vam pokažem ogromne galebove koji su u Rimu. Mnogo su veći nego u Srbiji. Baš su veliki. On misli da će da mu daš nešto da jede. Ali ogromni su galebovi. Kada razapnu krila, imaju pola metra. Ima ih svuda po Rimu. Imamo i mi u Beogradu galebove, ali nisu ovoliki. Mislim da je ovo neka druga vrsta. Ovi su baš veliki, ko sokoj. Znači, nalazimo se ispred zamka Svetog Anđela u Vatikanu. Liči na Kalemegdansku tvrđavu, evo. Vi pogledajte da li to liči. Meni liči. Pogledajte ovo, oblik ove građevine. Original Kalemegdanska tvrđava. E sad, na primjer, ona zgrada nije kao Kalemegdan, ali ova jeste u originalu. I ovo gore, ovi. Idemo dalje po Vatikanu da vidimo šta ima.